Ovo što gledate je neuspješni projekat većinske ekipe Dnevnjaka 2017. godine sa novom emisijom pod nazivom Kočenje, koja je imala 3 epizode na Pinku. Emisija je inspirisana američkom serijom The Eric Andre Show. Identifikovali smo 3 glavna razloga zašto ova emisija nije bila uspešna. Pod 1. Ove dve emisije su veoma drugačije snimane. Kočenje je bilo snimano uživo na televiziji, dok je Eric Andre Show sniman satima i često je za jednog gosta izdvojeno samo 2-3 minuta koji su završili u konačnoj epizodi. Ne možeš da imaš 3 sata live-a, niko ne može da bude zanimljiv 3 sata. Nama je bila inspiracija Eric Andre Show, koji traje 11 minuta i koji se snima unapred. Broj 2. Eric Andre Show je bio plasiran na Adult Swim televiziji, čija publika je već navikla na off-beat serije na svojoj platformi, tako da se ova emisija savršeno uklopila, dok je Kočenje bilo plasirano na najgledanijoj televiziji u Srbiji, koja jeste da ima isto malo više trash ukus, ali čak je i za tu publiku ovo bilo previše. Brate, shvatili smo da nema okvira u kom može da ne bude sranje i... A nije ta masa koja gleda Pinkon, to je spremna, brate, za... Ali je spremna da Miljana Kulić sere u dete. Pa dobro, da, jeste. Pod brojem 3, možda i najbitnija stvar, kreatori nisu bili zadovoljni sa njom i njima nije bilo zabavno pravljenje epizoda. Nije ni zbog publike, brate, nama nije bilo. Aha, ne, to zbog publiki ne sviđa, nije bitno. Ali ja sad mislim da je prva baš jaka epizoda. I meni je bilo jako užasno i neprijatno, jer nekako, okej, ovo je sad sve jako loše i sve ide potpuno drugačije od onog što smo mi zamislili. Nakon ovog pokušaja, mnogi akteri emisije su imali svoje uspešne solo projekte, ali ostaje pitanje. Da li bi Kočenje uspelo da su mesto plasiranja i tip montaže bili drugačiji?